Dobar dan i dobrodošli. Danas pravimo jedan kolač, kremast, lagan i pun banane. Pre nego što krenemo u ovu slatku avanturu, zapratite moj kanal i obećavam vam još mnogo ovakvih recepata. U činiju prvo ubacujem 4 žumanceta i 180 g šećera. Dodajem kašičicu vanile, 40 g pudinga od vanile, 100 g gustina i 200 ml mleka. Sve to dobro izmutim mikserom da ne ostane ni jedna grudvica. U lonac sipam 800 ml mleka i stavljam na ringlu da prokuva. Kada mleko proključa, dodajem pripremljenu smesu i konstantno mešam. Kada se fil zgusne, kubam ga još nekoliko minuta, a zatim sklanjam sa ringle i ostavljam da se potpuno ohladi. Dok se fil hladi, mutim 400 ml slatke pavlake koju ćemo kasnije pomešati sa filom. Kada je fil potpuno ohlađen, kratko ga izmutim mikserom. Pa ga postepeno dodajem u izmućenu slatku pavlaku i lagano mutim dok se sve lepo ne sjedini. Ali to nije sve. Sada mutim još 300 ml slatke pavlake. Ovo će nam biti gornji, laganiji sloj. Seckam 2 banane na kolutiće. Ako su baš zrele, bit će još slađe i lepše u kolaču. Vreme je za slaganje. Keks samo na kratko umočim u mleko i ređam na tacnu ili u kalup. Preko ide polovina onog predivnog žutog fila. A zatim stavljam red banana i polovina one izmućene slatke pavlake. Onda opet isto, keks, druga polovina fila, preostale banane i za kraj ostatak slatke pavlake. Sada sledi najteži deo recepta, čekanje. Kolač ide u frižider na nekoliko sati, a najbolje je da prenoći. Na kraju ga samo ukrasite sa malo lomljenog keksa i svežom bananom i onda sledi ono najlepše, uživanje u ovom kremastom savršenstvu. Vidite kako to moćno i kremasto izgleda. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se dopalo, ne zaboravite da zapratite kanal jer stiže još mnogo dobrih recepata. Prijatno!